Gledajte se im pečurke, čovječ. Gde? Boš ima dosta. Jedi. Jedi pečurke! Šta je to? To je bilo taj zvuk, brate. Jedi pečurke! E, bež, zona. Znate šta mi radimo u gameu, samo bežimo od zone. I jedemo pečurke. Te ćeš umrti u zoni. Jao, ne laži. Neću. Čilaj. Ozbiljno. Ili možda oču, mamu, ajde, trče, plivaj, druže. Gdje sad sam ja u zoni? Kako ćeš ići nas na majke ti? Pa nas vidjet ću, znaš. Jedemo pečurke, bežimo od zone. Šta je taj zvuk, vrate?